ljudi, ja sam Raša i nastavimo igrati Clash Royale. Dugo nije bilo videa i nisam puno baš snimao Clash Royale, ušao sam Minecraft. Snimali, vraćamo se našem serijalu Clash Royale. Ušao sam u... Mislim, bio li na 5? Ja mislim da ne. Ušao sam u Arenu 5. U ovoj epizodi ćemo pokušati biti gore na svijetu. Mi se sviđa. Nadam se da će ući ako mi je ovo učitava. Evo ga, učitava mi. I opet ne učitava. Čujemo se kada mi je kod. Ljudi, moj klan jako napreduje. Boga mi. Gdje je ovi su moji drugon. Sve su dobro. Ja sam Arena 5. U ovoj epizodi ću pokušati da... gledajte koliko. U ovoj epizodi ćemo pokušati da uđem u Arenu 6. Nadam se, evo ovo mi je moj uja, dao mi da kopiram, da je on, pazim za tebe Marko, pazim za tebe, rečetni idemo da ti, što bi, da bi htjela pozorijete, vi ste navikli da privrćem. Gde, da mi se učita, poz, za, tako, idemo. To je ovako. Ja ovako, ovako ne mogu da bacam. Tako. Level 5. Killer Bill. Pozdrav za tebe, Killer Bill. Eto! Ovo čovjek uopšte se ne bro, on je bocio vizarda i to je to. Kom, bocit ću vizarda i nećeš ništa. Ne, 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 to bi mi ja da napadam. Skinut će mi kulu, ali nadam se da ću ja njemu. Princ. To, idemo. Ubio sam ga. Ubio sam ga. Kaže, ba ne, na što? Bravo. To je moj brat, boli. Ne pitajte, čorav je. Nisi našao. Dobro, boli. Uči. Crackley Games. Dobro. Ovo. Znači baciti vizarda. Nije. Ovdje ću ovo. Ovdje ovo. To, tu nek ubiju goblini. E sad idem ja moj puš, ovo, ovo. I sad mi treba friz. E to. E to,
to, ovde kula, ovde kula, ovde kula. Jo, kakav puš. Puš rešava. Ovde ovo, brzo ovde nazad ovo i ovo. Sad nadam se da neće baciti princa. Ne, biti zjednočeno. Koliko mi je falilo. Ništa. Kad se mora, mora se. I dobro. Koliko su ovi moji skupini? Klon, ti su biti 1 od 10. Pozdrav za moj klan. Ne, ne. Ju, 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 ju. Ja sam samo 3 skupio klonis. To baš nije našto puno. Idemo še jedan battle. Level 7. Ne. Ne, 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 ne. Kaj, ili ti? Skeleton, Beryl, Inferno, Dragon. Ne. Dobro je. A to je čovjek je haker. Ne mogu ništa da bocim protiv ovog. Tako. To je glupost bocio. Ajde. Dobro je, puklo. Znači, da ću ovo da bacim. Dobro je sve. Sve je dobro dok se dobro svrši. Tako ja kažem. A ovo što smara sa infernusom. Vidim se koliko ove smara. Ovo je lik tako smara. Samo tu kartu baca skoro. Infernus. Još izjednačeno. Nadam se da neće izgubiti. Ovo je tako jako dobar, ali on ima Inferno Dragona, pa mi je to mali, mali C.
ljudski problem. E, dobro. Od Skeleton Barrela ću se... Ne od Skeleton Barrela, od Skeleton Barrela ću se odbraniti sigurno. Ali od ovoga... E, od ovoga nećeš moći. Odem kula lepo. Moj puš. Skida kulu. Pobedio sam. To je dobro. Ovi ljudi, klip će biti jedan od najdužih. Dobro. Za jedno nekoliko chestova nam dolazi giant chest. To smo. Wow. Trebao sam da mi daju...